Iskreno mislim da se Jackson nije zaljubio u nju, već samo da imaju tu neku energiju, što bi on rekao, taj vibe, da. Tako da, to je to. Ne predviđaš im listo u budućnost? Ne. Pa da mi nekako... Hvala mi, no. Niste, hvala tebi. Toliko da sam ovde zadovoljan i srećan, tako da, neka uživa, kao što sam rekla i ja, uživam napolju, meni je super zbog nekih ljudi, neka on uživa ovde, želim mu svu sreću. Bravo. A sreću mu kvariti nećeš, jel da? Ne, ne. Što bi to radio? Hvala mi. Pa dobro, nasmasno, neću. Pa nisam ja to sad ovde s neke rastem nešto se raspravljam. Da ja vraćam, da ispravljam krive Drine i to uopšte nisam u tom fazonu. Totalno sam se promenila. Razmišljam totalno drugačije. To ćemo videti za 3-4 dana. To tvoje promenila se. Hoćemo. Tako da ništa rekao.